거기서 물었다. Dobro jutro. Dobro jutro. Zdravo. Jesi čeka dugo? Ne znam, ja sam sad Pa kažite mi. Sad sam stigla, ne znam sam. Sad sam stigla, ne znam. Dobro jutro, se čeka dugo? Čeka, čeka. Koliko lekara radi? Pojma. Ne čujem? Nismo ni ulazili. Niste? Ulazili, sad smo stigli. A niste? Pre par minuta. Dobro.